Divlje ruži se dole ulaze u... I, znači, sve ovo drvenografije, to je radio Scholz, jel? Wow. Aj, takva autentika. Ovo je jedini beton, jel? Izgleda. To ste imali pravo da uredite? Sala sa... A, sala za ručavanje, mislim. Wow. Ovo je moj pokojni tast. Zvali se ljubi Gazda Ljube. Gazda Ljube? On je ide krenula ekspanzija. On je pokrenuo celo. Wow, svaka čast. A ko je radio ovaj... Nešto, daš prijatelj Mix iz Negoti. Aha. Mix, odličan slik. A koliko godina je, mislim? Mladečko, od mladečko, koliko mi. Aha. A sa koliko godina je umro tvoj ta... Vrlo mlad, 60-ak. 60-ak? Da, nažalost, da. Uf. Da je postao živ, ko zna šta ga dovolilo se tvoje. Jel'e, to je njegova vizija bila? Njegov. Bravo. Ovo je bila šuma. Bila sam sve poslipla. Ovo ovde? Da, sve je poslipla. Bravo. On je digao... Prvi put kad su došli ovde, kad je dobio tu ideju ovde, su prošli i pokazano to. A on je došao iz Francuske ove? Imate, ovo se, ovo kada, ja. A kaže mi, je li neko nešto donosi još uvek ili je to... Mislim, ovo prostor je praktično, kompletno ste napravili, ništa nije bilo na ovom prostoru ovde. Samo je, bilo je samo renovirano. Aha, samo renovirano, aha, ali bilo je zaraslo ove. I ovo je najveća sala koja postoji u ovom kraju. Tako da ste mesta. Ovo funkcioniše? Wow. A? Obično je zauzeto. Zauzeto? Wow. Kakva autentika. Ja. Čekaj si da... Mogu da... Kao da ga nema. Ne. Nema linije ove sada. Neki rekli... Ha, to je isto ona. Ko je ovaj klinac pored ove? Pastorak, kao deti. Aha, koliko on ima sada godine? 17. Koliko? Ima 17. 17, pa znači nije on odavno umro, mislim. Pa umro je pre 5 godine. A ko je ovo? Kraljica. A čekaj, je li neko ovde? Mast. Ove rezultate rade iz likovnih kolonija ili? Mislim, neko je... Nešto da, nešto da. Ti kako voliš te istorijske predmete, ne? Voliš, a? Apsolutno, mislim. A kaži mi... Kaži da je moj tasni bio numizmatičar, poznati u Staroj Jugoslaviji, moj šurak je numizmatičar i ja sam numizmatičar. A imaš ovo kolekciju po zasebno, mislim, ove? Pa, ja bi sad, kad bi pokazao tu kolekciju koju ću ti pokažem, kad bi rekao da je to moja sa zasluža, to je bila laž. Tu nema ni 5% mojeg istorija. Aha, aha. Ali trudim se. Da. A kaži mi, čekaj, mislim, ovo... Da li ću ti muzeju? Morate pitam za ovu sliku, ili ima ovde masona, mislim? U našem kraju? Da. Nalaze se na masonske grobe, pokazat ću ti neki. Ovde, u Kurogljevu su masonske... Ne, znaš se na grobu, pa nije. Okej. Ima masona. Da. Najveći dokaz ti je knjižara, kako ju ne vidiš. Kako? Pobrati pažnju na knjižaru u centru, staro. Da, da znam, levi. Levi, a? Znaš koliko na svoj slike imaš. Da, da. Imaš po negativnu znaku. Wow. Rakija? Vino, pošto ovako položim. Ovo je rakija. Ovo je, čekaj sam... Je li to divlja ruža koja ide odavde ili... Sve je iz kraja. A nije ispred ove? Ovo je kajsija, ovo je... A kajsija, ha. Ovo je kopriva. Ima tu negde ima i... Još uvek je dozvoljno od pušenja, ovo? Naravno, ovo jeste. To je fanal, tako da ne možeš. Wow. Ek, pokaži mi, šta ima ovde nešto od ovih diploma i... Polako. Okej, to... Neće da izdrži. Dobro, okej, prosim, idemo se. Wow.